moći. Da je to centar moći, to vidite i po Ukrajini, jer, koju Zapad brani tako što se oslobađa starog oružja iz magacina, mislim, a ne stvarno. Ja sam, kaže, ti si rekao da će ukrajinski rat vrlo kratko da treba. On je de facto trajao 48 sati. To je onaj period kada je Putin zastrašivao sve nekim neverovatnim vanzemaljskim oružjima kojima će da uništi polovinu planete, dići će cunami od 500 metara, a hidrogenskom bombom, Poseidon, podmornicom ispred Engleske, pa će da obrije Englesku. Ta pretnja stoji, zato je tamo i Rishi Sunak, predsednik vlade. Engleska je gotova, to je očigledno. I to sa strahovitim pretnjama, a onda je NATO rekao da to nije NATO sukob i da oni neće slati vojsku, tralala, to je bilo prvih 48 sati. Znači, sve ovo dalje je vežba sa bojevom municijom. Kako inače Rusi vole da prave, pazite, kod njih vojne vežbe, ima 1% bojeve municije da se ne bi vojnici zavitlavali na vežbi, nego da stvarno, da nije šala i poneko i pogine. Eto, tako da to je njihov Ali sistem kako onda vežbe. reaguje engleska kruna na to? Evo, baš na Đurđevdan će biti krunisanje Charlesa. Pa na Đurđev dan, znači on je paganin, šta je on? On nije više ni anglikanac, jer on je šef anglikanske crkve, ali istovremeno je i pravoslavac po vojvodi od Edinburga, po ocu, tako da u stvari sad se vraća na Đurđev danak, hajdučki ustanak, uranak. I šta u stvari, ja mislim, da je kraljica malo ubrzana, ona bi još koju godinu živjela, međutim program je išao mimo njene biološke genetike jake, tako da je to malo sređeno, ali Charles, on čovek ne meša se ni u šta. Ste videli kad je trebalo da potpiše tamo, da njemu bila otekla ruka, da nije mogao jadan da potpiše, da je tražio, ma mislim, čovek vidi šta je on, daleko od toga, i da je glup, i da je neobavešten, i ima i spiritualnost. Ubili mu ženu, ovu Dajanu, majku mu, da kažem, sredili pomoću vakcinacije, i 4 puta, pa ne može to, ženi od 90, pošto on ide autobusom, jeli, pa A mora šta da je štite, mora, sa, a ko je onda kako se kod nas akcentuje Kamila, odnosno Kamila? Kamila, znate šta, nešto što naši ljudi ne znaju, to je sledeće, da je, to znam ja po Tesli. Tesla je bio prijatelj sa članovima Gornjeg doma, to su Lord Kelvin, koji je bio i vršio i neke političke usluge za britansku krunu u Americi i tako dalje. I takođe, član Gornjeg doma je, to su sve lordovi, bio i William Crookes i Oliver Lodge, Sir Oliver Lodge, a takođe i Chamberlain, član vlade Engleske, koji je s Teslom napravio ugovor, pre Minhenskog sporazuma, napravio ugovor o tome da se kupi njegovo oružje, danas se to zove skalarni interferometar, koje bi okružilo englesku obalu za odbranu od bilo kakve invazije, za odbranu obale. To je energetski zid kroz koji ne može ništa da prođe, se sve dezintegriše u molekule i u atome. I prema tome možda pucaš, ništa, metak se raziđe, avion, brod,